Tegla, pa Laž, pa 20.000 i tu negde kao dodatak i remake pesme Kostima. Sasvim dovoljno za zagrevanje, dakle, Napet show 1. oktobra u svim Lagunanim knjižarama. I za sam kraj zagrevanja odlučili smo da pustimo još jednu pesmu koja za promenu nije baš mračna. Mi smo na svim albumima negde verovali u koncept, u celinu. Uvek smo zamišljali da neko to pusti i sluša od početka do kraja, a da bi bilo koja osoba podnela ovoliko teških tema i pesama, mora da postoje jednostavno trenuci kad se ta priča malo digne i kad malo izađe iz toga u nešto drugo. Otkuca i Krasnokalipsa, Mamica, uvek se nađe neki zabrinuti slušalac da kaže o ne, vidi, više nisu mračni, tmurni, turobno, bizarni, ali ostavite nadu vi koji preslušavate. Napet show neće biti veseo album. Socijalna poruka pesme? Nema. Naslov je komplikovan i to je jedna ljubavna pesma. Sve što vole mladi, alkoholizam, promiskuitet, kajanje sledećeg jutra, da možda je to socijalna poruka, kajanje sledećeg jutra. I to je to. Komplikovani MTV premijera 8. septembar.